Iako nije neki dan što se vremena tiče, želimo da ga prijatno provedete. Da bismo vas malo raspoložili, lutajuća kamera je napravila kratku anketu. E da, da, kako naši najmlađi reaguju na članove žirija? Da počnemo od Dragana Stojkovića Bosanca. Gospođice Bebo, kakav je osjećaj kad on daje komentare? Gospodice Bebo, kako je kad sa Bosanca pređemo na, na primjer, Anu Bekutu? Can you laugh? Can you laugh? Kakvo olakšanje! A sljedeću smo pitali kakav je osjećaj slušati Šabana Šaulića. Uz gitaru plako. Emotivno nema šta. To je bila kratka anketa, ajmo unutra. Vidi, ovaj Švabo hoće bez karte. Achtung, Achtung, Grand Plus tiket, bite bolan. A unutra totalna suprotnost. Nema kiše da nam kvari blještavu svetlost. Mokri trotoara. Menja ova najlepše bine kod nas. E, da. Sto žirijevski spreman da se ne da. Da će, nego šta će onima koji to zasluže. A kako je počelo, bit će... Povuci djole... A i malo mi ga potegni biće. A verna grand publici, ni kiša, ni snegovi, ni oluje, ne mogu ništa. Da, uvek su uz naše zvezde granda. A dok se oni ogreju i ne raskomote, idemo da upoznamo ovo nedeljne kandidate za prestižnu nagradu stručnog žirija Korak dalje do zvezdanog neba. Majstru, kako ti se čini, žiri? Pa žiri je okej, totalno ono. Još sad sam čuo da je tu Adil. E nego, dečko, jel ti zima malo, a? Ne, nije mi zima uopšte, ni od vremena, ni od žirija. Pa pitanje, pitanje. Šta ti interese, pitanje. Čovjek, kakva je taktika za dolaženje na zvezdo Grandovski vrh? Ako mi to hoćemo i želimo, mi to možemo. I mi ćemo to ostvariti. Pa ti si neki težak slučaj, a? Težak slučaj. E, važno ti se ostvaruje ovaj san zbog kojeg si ovdje došao. Izgleda da sam zaboravio zašto sam došao, ne znam. Pa, da li je to moguće? Pa, kako je tebi, slatka Grandevojčica? Pa, za sad nije loš. Pa, šta ima je? Pa ima. Dobro, nego pa kako se osjećaš? Pa drugačije. Pa kako izgleda to drugačije? Pa super. Pa lepo je to što si rečita je. Nego pa ovaj, je li nezgodan ovaj naš žiri? Pa jeste, jeste, nije sve jedno. Pa ajde malo da ih hvalimo, je li super naš žiri, a? Pa jeste, svi pomalo. Neće pa, neće da ih mnogo hvali, a? A ko ti je pa najveća podrška? Pa sestra. Pa budi konkretnija, koja ili koliko se stara? A možda dve, tri, zbog, pa, radi uroka je. Pa da. Pa, uzela sam te druge dve, pa ću da probam sa njima, vidjet ćemo. Pa, ko ti se najviše sviđa u žiriju? Pa možda Jelena Karleuš. To je to, pa želimo ti puno sreće. Hvala puno. Šta reći za kraj nego pa pa. E, dečkonja, kakva su očekivanja? Samo bez pa lebati. Pa da će Bog ove godine finale. Ne vredi, ne. Da uđemo u to finale. Pa da se družimo ovako malo bliže. Gdje ćeš bliže, dosta je ovo. E, ni ja se ne bih više približavao. Vidim da ti je lepo sa nama. Što se to pomalo mrštiš, a? Kako da vam kažem, imam neku... neki čudan osjećaj. Kolega, nisi valjda, e? Ma nisam, tebe mi je. Što lažeš, bre, sigurnosna kamera je sve snimila. Ej, izvini druže na ovoj neprijatnosti, molim te. Da stignem da se sredim, da iščupam obrve, molim vas ovo, snimite te obrvice i to. Ko ti ih sređivao? Moja komšika tu iz kraja. Al što jes, jes, lepo te sredila komšika. Pa ja sam uvijek lep, ali sad sam se malo više ulepšao. Da vidimo šta misli ovim komšinicama iz žirija. Naprimjer, o Karleuši. Karleuša? Šta ti je, šta smo ti strašno rekli? Pa ne znam. Nekako mi deluje... opasno. Kalijan Karbira zovimo. Molim? Ne rimuj, kolega. Kalijan Karina zovimo. Šta kaže, jel Karim me smuvao Zumretu? Ne gledamo ti mi te turske serije, izvinj. A valjda ne. Dobro, sa tih Karimovih problema da pređemo na ove naše. Kako se osjećaš pred izlazak na grand teren? Nemam pojma, sad se tresem, iskreno, ne znam šta mi je. Baš sam mislila ću biti opuštena. Već sam prošla ovo i baš sam onako dosta toga prošla, ali... I dalje sam u nekoj frci, ne znam šta mi je. Možda si sanjala neke košmare. Noćas nisam ništa sanjala, popila sam nešto za spavanje i komirala se, jedva sam ustala, malo je falo da zakasnim. I probudila si se odjednom u grand zemlji čuda. Još nešto? I to je to. Nemam šta više ništa pametno da kažem.
He, nema ni mi, već nekih 41 godina, ali eto, pričamo. Idemo dalje, pravac južna pruga kod naše stare poznanice, koja je prošle sezone ispala na domak finala, ali sad se vidimo baš sprema. Da, puškice su tu da se podsjeti teksta, vidi majke ti. Snalažljivo čeljade, nema šta. A, ima i na drugom uhu puškicu, vidi. A, pa ako fasuje baražina, to je mislila. Lelelelelele, svaka čast, a sad malo da popričamo. A što zove maš? Da li sve ovo znači da si se toliko dobro spremila da ti ne gine finale? Sad neću samo da se hvalim. A ako neko omane pa te malo izgrdi ili malo više? Pravit ću se kao da ništa nije, mislim. Nije bilis. A kako misliš da sakriješ tugu, boli, suze? Skrivat ću to vešto. Eto, i žene su naučile da skrivaju svoje emocije. Osim kada Alejandro Jorge prevari ucveljenu Rosalindu. Želimo ti da dobro sve to odglumiš. A idemo kod dečaka kojem fali iskustva sa Grand Jurijem. Svih se plašim. A daj, šta se plašiš, to su samo Šahbaz Šaulić, Jelena Policajkuša, Marija Šerif Ović, Adilić Bokserić, Ana Mrkonjić. I znaš onog Dragana Drakulića Bosanca. Da. Kako ne znam čovjek. Onda samo budi miran i staložen. Oni ne ujedaju. Osim kad moraju. A moraju. Šta treba da pričam? Na primjer, očekuješ li da te stručni žiri ubedači svojim komentarima o tvom pevanju, a? Ne, mislim da ću mi iskritikovati što se tiče kila, ali ja sam uvijek iza kritike i pozitivne i negativne. E, to je muka ovih debeljana, vatrenih obožavalaca, kašike, viljuške, kutlače ko mog kolega. Pa nisam ja baš debela, ja sam malo punačke. Kako god za taj deo priče je zadužen jedan član žirija produkcije, veliki sručnjak i nutricionista Saša Popović. On će sigurno se pozabaviti tom temom. Pa da, ali Saša... Šta pada, ali Saša je. Ispašćeš ti ako ne propušiš kašiku. I nije on, ali Saša, već Popović Saša je. Ali baba. Na hodnicima me samo vi vatate i to može. I ti što mi smetate to sve. Ajde, kaži, izvolite. Pa moramo malo da te prosvetlimo. Nego, kako zoveš svog drugara iz klupe? Buđa. Da. Oho, nećemo pitati zašto. Postoji više potpitanja na tu temu. Nas više zanima tvoje iskreno mišljenje kako je biti gore. Sali Buđom. Iskreno da budem, malo mi je žao što nisam dole. Jer sam navikla i dole, mi se lepo dole i provodimo i šalimo i... Ti si, Snežo, definitivno naš najbolji sagovornik. Imamo istu platu, a minimalno radi. Hvala, znam to. Ja vas obožavam. Volimo i mi vas! Ajde, radite kao što ste i do sad, super ste. Idemo i mi za tobom jer se polako primiče taj lepi trenutak za nas, ali vrlo napet za takmičare. Početak još jedne neizvesne borbe za prestiž i za bolju, sigurniju budućnost za one koji na koncu uspaju da dotaknu zvezdano grand nebo. Vreme je za početak još jednog grand spektakla. Pozdravimo sve aktere i uživajmo! Posle ovakvog aplauza ili će takmičari popadati od treme ili će biti osokoljeni trećeg nema. I zavese, spremna, sve je regularno, sve savršeno štima. Zato idemo u nove grand pobede. Poraze. Paraže. Jer gledaoci šou traže. I evo ga, počinje! Lepo je počelo energično. Galeuša diže ruke, pala je u sevdak već. Jo, sijeli su da tasteri večeras mnogo dobrih takmičara. Dobri, a dosta mladi, par takmičara na ivici da budu zvezdice Granda ili zvezde sa nekih 15-16 godina. Pa to može samo Granda, evo Jadil se slaže, vidi. Koga slaže? ljudi, povećajte Bosancu slova, vidite nešto nije u redu. Ma bitno mu je da čuje. A evo i uspavane lepotice Marije. Bih bude sad i glava boli. Ma da, ne. Da, ipak idemo na izjave takmičara. Za sad je okej, kao što su oni rekli, meni je okej, ali treba bolje. Ali očigledno da je to dobro zvučalo. Osjećam se tako da pripadam ovdje. I zato sam i došao. Šta imam da kažem, posle ovoga, ništa. Znači, ovo je kraj sveta. Smak sveta još nismo doživjeli, ali smo doživjeli da saznamo gde se nalazi kraj sveta. Ma šta, god drugo da su me nudili, ne znam šta, da mi kupe majke i otac, ne, ništa, nemaš se poredi s ovim. Ajde. Ka, jeli, gde li giguliguje tvoj princ na leskovačkom konju belom? Tu je negde, sakrio se.
Le, gde si se krio baš tu, bre? Mora da je to onaj mali mrav što je u grudima nestao. Joj, momče, ajde da menjamo mesto. Vidimo se. E, tako ti je to kad ti se neko svidi, a lako je kad voliš mahom sebe. Mi volimo granžiri sa svim manama i vrlinama. Volimo naravno i vas, draga publiko. Zakazujemo sljedeći TV date za nedelju dana. Pozdravljam vas, vaša lutajuća kamera.